A eto, mada je u budući je sumorvač, kao što možete da vidite. Ko? Čak mu se japanski komentator nasmio. Pogledajte to brdo sala kad je krenulo. Dobar pokušaj, a onda... Ne može. Kako se lepo to onako uvija, talasa se. Ne može ti izađe iz voda. Vuci! Baba za repu, deda za repu. Vidi Petre Šarančeva. Vidi ga Somče. A sada imamo jednog ragbi igrača. Reč je o Norihito Edi. On je... jedan od najboljih igrača rugby lige u Japanu. Ali evo sada je dobro prešao. Ako ste sportista, ne mora da znači da ste podjednak uspešni u ninjama. Videli smo kako je naš prošli takmičar uspešan u sumurvanju, ali ni prvu prepreku ne može da savlada ni da izađe iz vode. Još samo pod utiskom. Njema je najveća prepreka bila da izađe iz vode. Ali vidimo šta radi Eda. Salto u napred, da vidimo. Skok! Eda! Završio takmičenje i nema vremena za njega. Masaharu Yanagawa. Masaharu Yanagawa ima pub u Osaki. U drugoj oblasti. Ima 35 godina. Inače, barmen u... u svom pubu. Gde? Gde? Šta bio? Šta se ovo desilo? Ovo je prvi put u životu. Još nisam vidio da se ovo desilo. Šta bi, čoveč? Odvalio devu. E, moj barmen. Evo ga. Mustafa Jerilmez. Mustafa je Turčin. On radi u turskom restoranu, kebabu u Japanu. Japanci vole kebab, ne samo suši. Kako Mustafa ide. Ajde Mustafa. Nemoj da oreš drumova samo. Sjajno prelazi prvo i... Ej, šteta za Mustafu. Bolje da je otišao u Antaliju malo da se okupa, ali... Ali dobro,